šefa moje, je li 27 igrača danas? Pa vidjet ćemo, mislim da, da je to taj broj koji vam rekao njen. S obzirom da imamo malo tih virusa koji se, pa vidjet ćemo da neki igrači možda ovaj, zbog vremenskih nekih prilika ih ostavimo i malo i kući, tako da taj broj, verovatno je taj broj. Sad ne ulazimo onako da budemo baš striktni. Kakav je osjećaj ponovo u crveno-beloj trenerci? Pa uvek je lep osjećaj. Ja, generalno, meni moj život i veza za Crvenu zvezdu, od, da se ne ponavljam od malih nogu, tako da ovo je moja kuća, tako da svaki put kad odem, odem sa nekim koferom, ali uvek je i taj kofer spreman da se vrati nazad, tako da i prošli put sam rekao, drago mi je i to mi je moja neka najveća satisfakcija životna, da uvek Crvena zvezda može da računa na mene dok god sam živ, da kad god bude trebalo, bude potreba za mojim radom i ja sam uvek spreman tu, tako da sigurno je uvek lepo vratiti se, ali je uvek bitno da se ovo što je bilo iza mene, ja sam neko ko jednostavno to negde sam spakovao u neku fioku i ovo je novi challenge, novi izazov, tako da ispred mene su neki novi izazovi, tako da se nadam da ću odgovoriti tim izazovima. Koliko vam pravi problem to što nećete imati neke odnosilaca koji su sa reprezentacijom pripremljeni? Pa sigurno, to je jedan problem, ali u svakom slučaju mislim da je veličina kluba Crvene zvezde da imate igrače ovaj, na tako velikim takmičenjima. Imam iskustva iz razloga što sam i u drugim klubovima gde sam bio, imao sam isto tako, pogotovo u Saudijskoj Arabiji, gde sam više većinom od pola tima imao po jedno mesec dana koji nisu bili tu. Ali u svakom slučaju ono što je dobro, to je da samo im želim da su dobri. Mi smo u svakodnevnoj komunikaciji sa njima, pratimo ih. Za sada ide sve kako treba. Ovaj, jako mi je bitno samo da ne dođe do nekih povreda. Inače, što se tiče same tog fitnessa, njihove fizičke pripreme, oni neće ništa izgubiti, to su kvalitetni dobri igrači i sa druge strane bit ću u jednom takmičarskom ritmu, što je jako bitno za nas. Ovako kako vidim, generalno svi će oni igrati, imaće prostora, možda će biti malo nezgodno za neke, ako neko ne bude igrao pa ne bude u tom takmičarskom ritmu, ali to su profesionalci, tako da je to nešto ovaj, što je sasvim prirodno i normalno. Šta će za testiranje večerašnje? Ko su najspremniji? Ko treba još da skine koje kilo? Ili pa nema, generalno svi su oni radili dobro, odradili su, imali su u tom prelaznom periodu, ali znate kako, taj period od dve nedelje, to i nije neki veliki period što je veliki za igrače, većinom oni su samo malo onako osvežili, svi su oni dobri, zdravi su, što je jako bitno. Ovaj, tako da nemamo nekih povređenih igrača i ozbiljnijih. Ajde da kažemo malo Mići, Ivanić i dalje Kuburi, ako ćemo o imenima. I tu ćemo malo da vidimo da ga ovaj, poštedimo. A svi ostali igrači su, ajde da kažemo, su super. Baš su onako na jednom zavidnom nivou i vidi se da su radili i da su motivisani i to mi je jako drago. Analizirali ste, imali ste vremena prethodne dana. Ovaj, na kojim pozicijama očekujete pojačanje ili ćete zahtevati? Pa znate kako, mi u ovom trenutku sad imamo, to nije nikakva tajna, imamo veliki roster igrača koji je bio pravljen sigurno za tri takmičenja za Ligu šampiona. U ovom trenutku mi, nas očekuju u drugom delu prvenstvo i kup, tako da sigurno imat ćemo manji broj utakmica. I ono što je prvo najbitnije, da vidimo da malo raščistimo roster i da vidimo na koje ćemo igrače, ali opet, prelazni rok je jako i ponovit ćemo, živa stvar, vi to znate. Puno stvari ne zavisi ni od nas, puno zavisi neki put i od igrača, tako da imamo vremena, zahuktao se prelazni rok, tako da u ovom trenutku ne mogu nešto egzaktno da vam kažem i nešto precizno, ali u svakom slučaju tu je scouting, tu su ljudi u klubu koji rade, koji su zaduženi sa sve to, tako da smo u svakodnevnoj komunikaciji pa ćemo da vidimo, jel ovde u toku jednog dana mogu dosta stvari da se promene, tako da vidjet ćemo
kakva je situacija. Koliko će baš taj najbolji roster da utiče na dovođenje, to jest angažovanje klinaca, grafičara, Zoka Beograda, Vladinske škole generalno? Pa mislim da je Zvezda, mislim, pokazala ovih šest meseci poslednjih, da je dosta, videli ste kako pojedini igrači mogu da eksplodiraju. I mislim da Crvena Zvezda ima dosta dobro vladinsku školu, ima dosta dobro i grafičar kao klub i OFK Beograd, tako da dosta igrača ćemo povesti i insistirao sam na tome da povedemo dosta mladih igrača, da budu sa nama, da treniraju, da ja imam uvid, mada većinu znam, ali hoću da vidim, nije to samo stvar treniranja, njihovog ponašanja i tako dalje. I mislim da imamo tu dosta igrača koji i ja ću, insistirat ćemo i kao klub, vidjet ćemo da i dosta igrača priključimo prvom timu i kad god budemo imali prostora, normalno da oni budu ti koji će dobijati prostor da igraju. Kakvi vas uslovi očekuju na kipu i naravno očekivanja preko sledeću to vas našem bilo? Pa mi idemo u Pafos, u taj resort, to je jedan od najboljih hotela trenutno na Kipru. Sa dva fantastična terena koju sad trenutno u ovom trenutku trenira reprezentacija Švedske. Stvarno dva fenomenalna terena, oni se nalazi malo iznad, malo pored Pafosa. Mislim da ćemo imati idealne uslove, mada je opet Kipar je malo nepredvidiv što se tiče vremena, može da vas zadesi da bude jako lepo vreme, toplo, sunčano, sa dosta sunčanih dana, a može da se desi i ovi da budu dosta, onako da kažemo, kišovito, ali mislim da ljudi u samom hotelu, oni hoće da naprave i malo da promovišu taj sportski turizam, imaćemo stvarno dva fenomenalno dobra terena. Kao što znate, imamo zakazanih četiri utakmice, gledamo da zakažemo i tu petu proveru, to opet od organizatora očekujemo da nam da protivnike. Mislim da ćemo imati dobre uslove, nadam se da ćemo imati dobro vreme i mislim da ćemo ga iskoristiti na najbolji mogući način. Očekivanja pred nastavu šampionata? Pa dobro, očekivanje Crvene Zvezde, šta reći očekivanje? Zvezda je očekivanje da titula, kup, to se zna, to kakva god da je Crvena Zvezda i u kogod je u situaciji, to su neki ciljevi najviši. U ovom trenutku imamo dva takmičenja gde očekujemo u ovom trenutku da damo svoj maksimum i da ostvarimo naše cilje. Konstatovali ste na promociji da Crvena Zvezda ima veliki broj stranaca, nekako u drugom delu sezone najviše na udaru su bile NDI-e i Kraso. Koliko računate na njihove usluge i kako je vaše mišljenje o njihovom kvalitetu? Pa gledajte, ja računam na sve igrače. Znači, kogod je u rosteru, kogod je u timu, on ima svoj kvalitet. Sigurno i dobro skautiran i to je pokazano. Sad, znate kako, dosta toga zavisi od njihovih igara, ali mislim da i u prethodnom mandatu, kad sam pričao, jednostavno takvi smo, oni i oni moraju da shvate da istog trenutka, opet ovde je podneblje, tako da nema baš puno vremena, niti će puno, što se tiče prilagođavanja i tako dalje. Sigurno neki put, neki igrač, pogotovo stranac, se snađe malo bolje, neki put mu treba malo više vremena, ja sam strpljiv, mislim da su to sve to kvalitetni igrači, mislim da imaju određeni, imaju kvalitet, a ovo ostalo je na meni da se uverim i oni da me uvere na terenu, lako je pričati, ali opet zbog toga su, zato postoji treninzi i pripreme, imamo dovoljno vremena da razgovaram sa njima, da pričam, do duše, iskreno i pričao sam sa dosta igrača, ja volim tu komunikaciju sa njima da imam, tako da očekujem, eto, bit će mi žao što nisu sa nama, ali ok, bit će to kako treba. I poslednje pitanje, molim vas. Gospodin Milović, vama prethodnik nije postavio 15 bodova prednosti, kao što ste vidite, kada je Dejana Stanković, čini mi se da je za vas ovo novo iskustvo, da ćete po znacima navoda da ljubite to. Znate kako, ne bi volio, mislim da nisam neko ko gledamo to šta je bilo. Sigurno u ovom trenutku zaostajemo za Partizanom, mislim da nam je glavni konkurent za titulu, bez podcenjivanja i ostalih. Mislim da je ove godine
i po koliko sam uspio da pratim i kvalitetnije prvenstvo za razliku od prošle godine, što je jako bitno, ali u svakom slučaju ne opterećujem se ni sa čima. Ovako negde uvek se zadesi da moj neki dolazak i uvek kad su neke krizne situacije, tako da ne plašim se, ja verujem u rad, u svoj rad, u svoje saradnike i ono što je najbitnije da puno budemo zdravi, a sve ovo ostalo će biti kako treba.